Na svega 40 minuta lagane vožnje od centra Beograda, u Jakovu. Dovoljno blizu kada se uzme u obzir kilometraža, a opet sasvim daleko od gužve i zagađenja, ušuškan je Salaš Stremen. Mesto koje je ne samo Bojovićima, našim današnjim domaćinima, postalo drugi dom, već i brojnim beogradskim porodicama. A kako i kada su ova lokacija i poslovna avantura koja je na njoj nastala promenile njihov život iz korena, otkrivena mlada i nasmejana Jovana? Krenulo je sve od 2002. godine, ali počeli smo kao klub. Pošto je velika ljubav bila prema konjima i krenuli smo kao neki mali klub, postali smo sportski klub, na kraju smo se odlučili ipak za jahanje, odnosno da bude neko rekreativno jahanje, da bude to škola. Kasnije, kako su se ljudi okrenuli ovom opuštenoj varijanti, mi smo smislili da uvedemo i neko piće, neku hranu i na kraju došli smo do toga da napravimo etno koncept restorana i da privučemo ljude na taj način. S obzirom da je celu ovu priču pokrenula ljubav prema konjima, najznačajnije mesto na Salašu i danas zauzimaju ove divne, plemenite životinje i za njih su vezane brojne aktivnosti. A različiti programi koji su na raspolaganju prate afinitete gostiju. Malo manje hrabri mogu da se okušaju šetnji konjića, to je uvek dostupno, a što se tiče škole jahanja, to mogu već da se dogovore sa trenerom i da zakažu svoj čas jahanja. Za iskusne jahače se ide u prirodu da se jaše, jer drugačije se konji ponašaju u prirodi nego uopšteno u manježu Salaša. Tu već mora da ide trener ili neko ko je dosta iskusniji, ko zna da vodi grupu, da ne bi se desilo nešto ili ako se slučajno konj zaleti, uvek je tu neko ko će smiriti, ko je glavni u toj turi. Iako svako pronađe program koji mu odgovara, činjenica je, kaže nam Jovana, da su najmlađi gosti zapravo najhrabriji i da najbrže uspostave kontakt sa konjima. Pa definitivno su deca hrabrije od odraslih i verovatno nisu svesna opasnosti tog straha, tako da su bolji jahači verovatno i brže nauče nego stariji ljudi. Nemaju strah, prosto i drugačije dobiju bolji osjećaj od starijih, verovatno, ali da, deca definitivno hrabrije od odraslih. A tim hrabrim ališanima ove godine pridružili su se i drugi gosti koji do sada nisu uživali u ovakvim aktivnostima. Zbog epidemiološke situacije izazvane koronavirusom, svi smo menjali navike, planove i tragali za svojom oazom daleko od gradske gužve. U toj potrazi, mnogi su Salaš Stremen prepoznali kao svoju sigurnu luku i novi radni prostor. Naravno, postavili smo barijere, sve što je država rekla da mora da se uvede, to je bilo uvedeno. Međutim, mi smo na otvorenom prostoru dok je lepo vreme, naravno. Veliki je prostor, velika razdaljina između ljudi. Ne morate da brinete što se toga tiče da li će nešto da se zadesi, jer opet na vazduhu ste, nema takve prenosivosti kao što kažu u zatvorenim prostorima. I opet, uvedeno je online radno vreme, ljudi beže onda sve više ovde da mogu da rade na miru i da puste decu da se igraju i da uživaju, jer opet hranu mi ćemo pripremiti, deca samo dođu da pojedu to, a vi možete da nastavite svojim poslom i da ne brinete o toj deci. Ponesete im rekvizite, imamo i livadu gde mogu da se igraju, a tu je i parkić i konjići uvek naravno, tako da ne morate da brinete, nemaju gde da pobegnu, tu su. Nakon aktivnosti u prirodi, svi bi da nešto prezalogaje, a kod Bojovića ih čeka isključivo domaća hrana. Sve sirovine nabavljaju kod lokalnih proizvođača i čuvaju od zaborava stara jela. A pre svega su, kako nam reče Jovana, ponosni na slatkiše iz bakinog kubara. U principu, dezerti koje teško gde možete da pojedete jesu šnenokle, nekih zovu gomboce, a neki knedle sa šljivama. I tu su naravno makovnjača i pita s jabukama i drugi dezerti. Oni su prosto, ne možete ih naći u gradu, a ovde ljudi kad dođu, nekad se desi, molim vas, ostavite nam porciju da znate za nas, zato što znamo da će brzo da nestane, jer prosto ljudi žele odmah to. Ovakav ambijent i domaćinska atmosfera čine Salaš Stremen pravim mestom i za organizaciju različitih svečanosti.
Imali smo neke lepe manifestacije što se tiče venčanja. Tu je bilo indijsko venčanje, da, gde je naša mlada bila u našoj narodnoj nošnji, a njihov mladoženja u njihovoj, naravno, indijskoj narodnoj nošnji. Dolazili su na konju kao princ, kao Aladin, ali njima je, na primjer, pala kiša. Međutim, Indijci su navikli verovatno na svakakvo vreme, tako da je njima još ta kiša bila nešto najlepše. Oni su igrali, izuli su se i igrali su po toj kiši i stvarno uživali da su svi naši koji su bili ovde morali da odu da vide tu manifestaciju, da su se svi oduševili. Tako da je to jedna ono od najlepših svadba koja je i meni ostala u sećanju. Iako tokom leta najviše gostiju posećuje ovaj salaš, Jovana podseća da i druga godišnja doba mogu biti jednako magična. Te ne zaboravite da uživate u čaroli pozne jeseni i zime koja je pred nama. Tu je za decu topla čokolada, za odrasle možda i neko toplo kuvano vino i uvek možete da dođete ili da skupljate lišće i da se igrate u tom lišću, a ili da pravite sneška ako bude bilo ove zime, tako da uvek može, tu je i jahanje, što da ne po snegu. Čuli ste sve. Ovaj raj čeka na vas. Provedite sa svojim najmilijima bezbrežan dan u magičnoj prirodi i okruženi životinjama koje su najbolji lek za dušu i telo. Salaš Stremen i porodica Bojović vas sa nestrpljenjem iščekuju.